mnogi kolege mi upravo čestitaju i šalju poruke, naročito sada dok je trajala emisija, da im se pesma izuzetno dopada, da im se dopada to što nismo slični mnogim kompozicijama koje se objavljuju u nekom proteklom periodu, koje su bile objavljivane, da se ispravim. I mi smo srećni, bez ikakve preterane kampanje, bukvalno samo naslovna strana koja je izašla da bismo najavili spot, da su ovakvi rezultati kakvi su sada, eto, presrećni smo. Nemam riječi, u nedostatku sam riječi. Dobro, ta naslovna strana, pogotovo naslov sam, je izazvao, videla si verovatno kakav haos. Koliko je i tebi i Aci, koliko znaš da odgovoriš sad u njegovo ime, koliko vam je to možda i zasmetalo ili vam je bilo simpatično da vas povezuju na takav način, na to mislim? Znate kako, ako smo uspeli da na osnovu pesme, spota, ljudi pomisle da između nas postoji neka jača emocija, onda super, mi nemamo ništa protiv, ali istina je da smo mi zaista mnogo dobri prijatelji, da se izuzetno poštujemo, da se svim snagama trudimo da sve što radimo bude na najviše mogućem nivou. Ja Luka se izuzetno cenim i poštujem. Mislim da je jedan od najharizmatičnijih na ovoj sceni i naša mega zvezda i meni je čast što sam snimila duet sa njim. Imala si prilično zahtevnu glumačku ulogu, slobodno mogu tako da kažem, pošto spot više podseća na neki film. Koliko ti je to bilo teško, kako si reagovala, čija je uopšte ideja bila da spot bude tako? Pored toga što su kompoziciju radili najpoznatiji grčki kompozitor Fivos i naša fantastična Ljilja Jorgovanović potpisuje tekst, odabrali smo filmsku ekipu NN Media da se pozabave ovim spotom, zato što ja sam pristalica toga da neću raditi ništa polovično i to mora da bude zaista dobro i na jednom visokom nivou. Aca me podržao u tome, zaista bio je od početka do kraja na snimanju, čak izlazio zbog svog nekog snimanja i vraćao se, ali do 5 ujutru i on i ja smo bili na snimanju, radili na ekranizaciji pesme. Ideja je bila moja, Lukas je naravno odmah prihvatio, ušli smo u ulogu, tako i ovog puta, sve nekako spontano lepo. Evo i ovog puta je mislim došli smo oboje u crnoj odavnoj kombinaciji, nismo se ni dogovarali, sve nekako ide spontano, ljudi su oduševljeni pesmom, mi smo prezadovoljni. Dobro, moram da te pitam, pošto znaš upućena si koliko je Zadruga aktuelna, uskoro se završava, neću te pitam ništa o ljubavnom trouglu, to si već nekoliko puta rekla da ne želiš da komentarišeš, ali prosto ili imaš nekog favorita koga bi otkrila? Imam. I hoćeš glasati u to? Glasat ću i nije mi problem da to kažem kada prođe finale, do tada ne. Muško žen? Ne, neću vam reći sigurno. Kija Kockar? Ništa vam neću reći. Gledajte Zadrugu. Jesi gledala sinoć Zadrugu viziju? Ne skidaš me. Gledala sam naravno, svi su bili fantastični i to je to. Hvala ti puno. Ćao.